Dobar dan, dragi gledalci, dobrodošli u još jednu epizodu. Jesa, a sa mnom ovoga puta nije Niko i imam kamericu. A danas ću da igram igricu koja se zove Doom Warrior. Pa da počnemo. Čim sam otvorio igricu, ovo se pojavilo. Tačnije, bio mi je login screen, ali da ne biste vi vidjeli moje informacije za login, to sam prvo završio. I sada je vreme da napravim svog lika. Pa sam to mislio da uradim lepo u videu. Ajmo ovako, ćemo da se nazovemo lepo Boginja rata. Op, okej, okay. Ovo ćemo da cenzurišemo. I bit ćemo malo, da imamo neki mali ten od sunca. Dobro, pa da počnemo. Ovo je sjajno, morat ću sve vreme da cenzurišem. Okej, na strelice, šta? Aha, okej. Aha, D. Malo čudno ovo. Okej. A? A hold? Dobro, ne, sve jedno, ja mogu da kliknem i da holdujem. Jesi samo na strelici i na VSD? Aha, jedan. I na 1, 2, 3 koliko sam video. Sad mi govori. To, bocni ga. Okej, nisam se odbranio. Stanovan sam. Vrh. Mrtav sam. A sram ga bilo. Tuče ženu. Je li ovo bio tutorial ili šta se desilo? I mogu da preskočim. Sjajno. Sjajno. Imam dve porukice. Daily reward. Ne zanima me. Ajde, šta je ovo? Je li to ista ova borba? Ne, to je arena. Okej, ništa. Bazar. Okej. Aha, znači ja treba da napadam ljude. Ajde da napadnemo, recimo, njega. Isti smo level. Fight. Dobro, ovo ćemo da cenzurišemo. Može, sjajno. Okej, malo je on mene zakačio. Okej. Jej. Boc! Boc! Gde si pošao, care? Boc! Sjajno. BOC! Ču moći još nekako da ga... on se odbranio, sjajno. BOC! Ne moš mi ništa, kad ti bocnem... Ne! Nisam se lepo odbranio. Ovo je poslednji sekundi bilo.
Može, sjajno. Boc! I da ga bocnem još jednom za kraj. Boc! Gde si pošao? Caused them to lose both gold. Mercy. Bićemo merciful. Ah, pobjedio sam. Okej, video sam level 3. Video sam da ovdje postoji settings. Nudity i swear filter. U stvari, swear filter može. Save. Sad imam. Sad sam dobar. Nema više golih žena ovdje. Mogu da punim poene. Može. Na svaki po jedan. To je to. I area unlocked. Cells. Šta tu ima? Okej, nemam pojma šta je ovo. Aha, da, ovo je, ovdje se kupuju... ništa, idemo još jednu borbu. Ta je opet protiv level 1. Fight. Da imamo kako ćemo da se snađemo, u stvari, verovatno ćemo malo bolje da se snađemo, ali sad ćemo da vidimo. Ajmo. Doviđenja. Op, zna ovaj da igra. Nema. Sjajno. Odbranio se. Sjajno. A, šta ćeš sad? Boc! A, šta ćeš sad? Ne znam kako funkcioniš ovi super napadi. Zato što ja pokušavam da nešto uradim, ali izgleda neće. Ne funkcioniše mi, ne znam zašto. Okej, odbranio se lik. I ja sam se odbranio, nisam ni gledao. Sjajno. Aha, šta ćeš sad? Block broken. Može i tako. Block broken, gdje si pošao? Nema toga kod mene. Gdje si poša? Nema veze, hoćemo da ga mrsi. Bićemo merciful sa svima, zato što jadni oni. Victory! Da. Ne bi ni volio da mene neko tako ubije, da on izgubi sav gold i tako to. Tako da neka. Ajde, mogli bismo još jednu borbicu, ali ovoga puta da idemo sa nekim koji je moj level. Ako mogu da nađem takve, ne mogu. Ajde ovog. Ja sam level 2, on je level 3. Taman. Gdje je bolan? Kako si kaže, šta ima ba? Ajmo. On je brži od mene. Dosta brži od mene. Ali opet sam uspio da ga udarim. A? Odbranio se od mene. Odbranio se! Boc! Bocno je on mene.
brzi refleksi, čoveče, ne možeš mi ništa. Boc! Okej. Okay. Ho, ho, ho. Sad sam ja tebe. Blokirao je čovek. Malo me ozlijedio. A sad sam ja njega. Boc. Ja samo sa tim boc. Nisam na vreme kliknuo. Moram se skoncentrišem na bitku. Boc. Ajmo, šta ćeš sad da uradiš? A, šta ćemo sad? Okej, pustio me je. Da ga bocnem još jednom ili dva puta i... Ili jednom. Dovoljno je samo jednom još da ga bocnem. Ajde, ovog ćemo da egzekutujemo. Ha, ha, ha. Zato što je veći level, moram da ga kaznim. Ne može tako da igra. Sram te bilo. Ne možeš tako protiv boginje rata. Šta si ti mislio? Znači, pobediš! Level 3. Ništa, bocke poene ovde i to je to. Dobro! To bi bilo to za ovu epizodu. Ja se nadam da je ovaj snimak dobro ispao, da će sve super da bude. U svakom slučaju, to bi bilo to. Ako ste novi, ako ste svidjeli, lajkujte i subscribeujte se, također možete nas pratiti na ostalim društvenim mrežama, svi linkovi su u deskripciji, ali zaboravio sam da kažem da ocenim ovu igru. Igra je okej, ne bi je igrao u slobodno vreme, nekako, spora mi je. Znači, spora mi je igra, ali je interesantna, kome se sviđa, super, kome se ne sviđa, super. Meni se ne sviđa toliko, ali je okej. Jasno mi je zašto bi se nekome svidjela. Dobro, to bi bilo to. Kao što sam rekao, svi linkovi su u deskripciji, obavezno to pogledajte. Igram nešto drugo u sljedećoj epizodi. Prijatno!